Halleluja. Nadam se da ste uživali u ovu instrumentalnu izvedu. Posvećen da ti je ovaj dan, o Bože, halleluja. Molimo se Bogu, Bože naš koji si na nebesima, slavimo te ovo večer za tu veliku milost, ljubav i dobrotu, što možemo biti radosni, veseli u tebe, što možemo se uzdati u tebe, što možemo da se naslonimo na tebe, Bože, i što si ti u nama i sa nama. Vodi nas večeras da proučavamo tvoju reč, blagoslovi nas i posveti nas, Gospode. Milost za sestru Cecil, da je blagosloviš i ozdraviš, dosta je sa bolovima, Gospode, milost. Ona je tvoja čerka, spasi je, Gospode, bolo. Milost za Silviju, tvoja čerka, Gospode, blagoslovi je i spasi ih svih zla i napada nečastivog. Milost, Gospode, za Ajšu, našu unuku, blagoslovi, posveti je. Milost, Gospode, za nas, blagoslovi nas večeras da proučavamo tvoju reč, da te slavimo, falimo, halleluja, amin. Osana tebi, Bože, amin. Budi sa nama večeras, Bože naš, halleluja, amin, amin. Osana Bogu koji na nebesima, slava čast Bogu i za ovo večer, dragi prijatelji, dobrodošli, blagoslov Boži, Bog da nas vodi, Bog da nas posveti, da uživamo večeras u proučavanju njegove svete reči. Idemo, znači, uživo, propovedamo, znači, direktan prenos i na Facebook i na YouTube. Znači, sad sam počeo redovno, kad budem imao možda još jedan telefon, onda ćemo ići na TikTok, da proučavamo sveto pismo, da proučavamo reč Božju, dragi moji. Prijatelji mu, narod Boži, evo i da vas pozdravim, da vidimo ko je sve tu. Katica Matković, Makedonka Andreva, Jozef Rečić, Imre Kasumi, Mač Bože Emilio, Zuha Brušron, Biran Mamutov, Cecil Korni, Neven Šimac, Radi Buškron, dobrodošli, blagoslov Boži, Bog sa nama i ovo već. Dragi prijatelji, narode Boži, sluge Bože,
braćo i sestre. 21. vek, vek celosne promene čovečanstva na zlo, na nedobro, u grehu življenja. Da li se slažete sa ovom rečenicom, sa ovom konstatacijom mojom? 21. vek je vek u koji smo se približili Sodom i Gomori, u kom smo se približili pretpotopnom svetom, tako nam govori Sveto pismo i to se sve događa. 99-98% proročanstva Biblije su se ostvarili, još par proročanstva, proučat ćemo jedan put uskoro o tome. Večeras želim da proučamo temu koja nosi naslov, znači pobedili su jer su se uzdali u Jehovu Boga. Pobedili su jer su se uzdali u Jehovu Boga. Halelujah. Dragi moji prijatelji, narode Božji, evo ja sam postavio neke slike, znači i tu je znači novac, pare. Dragi moji, nažalost, kao što možete sami konstatirati i razumeti, Najdan Stević, blagoslov Božji, dobrodošao. Moli se za Jelenu Stojanović koja boluje od raka. Ok, Najdan Stević. Marijan Osolić, dobrodošao, mili brate. Znači, Jelena Stojanović boluje od raka. Ajde, braćo moja i prijatelji, svi zajednički da se molimo za ovu veliku potrebu, za Jelenu Stojanović koja je bolesna od raka. Samo Bog može da je spasi. O Bože veliki, silni i veličanstveni, evo ponovo izlazimo po Tvoje svetilice jer smo u potrebi. Potrebna je Tvoja intervencija, Gospode, potrebna je Tvoja moć, Tvoja milost, Tvoja ruka da spustiš na Jelenu Stojanović, da je blagosloviš i ozdraviš od ovog raka. Nema lekara, nema doktora koji može spasiti, Gospode, samo Tvoja milost i ljubav i dobrota i trpljenje. Milost za Jelenu Stojanović, Gospode, usluši našu molitvu koju te večera svi zajednički molimo. Milost Bože, u Isusu Hristu te molimo, spasi je, halelujah, amin, osana Tebi, Oče, amin. Bog da blagoslovi Jelenu, Bože blagoslovi, posveti je, amin, halelujah. Dragi moji prijatelji, znači kao što sam najavio naslov, pobedili su jer su se uzdali u Jehovu Boga. Znači to je naslov prema druga Dnevnikova, 13. glava 8. stih, možete da proverite, možete da pročitate u vaše Biblije. Znači pobedili su jer su se uzdali u Jehovu Boga. Nažalost, 21. vek je vek materializma. 21. vek je vek Sodome i Gomore. Čovečanstvo se uzda u novac. Svi ljudi su se koncentrirali samo na to da što više zaradu novac, da što više imaju novca, a zaboravili su da nećemo ga poneti u grob. Znate ono, misli se imaš novac, imaš sve. Imaš novac, imaš zdravlje, imaš novac, ma sve možeš. Ljudi moji, da li je to tako? Da li je to istina, ako mi imamo novac, imamo sve. Imamo novac, imamo i zdravlje, imamo i život. Istina je da bez novca život ne funkcionira u sadašnjem sistemu. Istina je to. Ali, dragi moji, narode Božji, da li je istina da ne živi čovjek samo o materializmu, nego od svemu što izlazi iz reči Božje, iz usta Božje? Pare, bogatstvo, kažu da je najbolje osiguranje. Pare, bogatstvo je najbolje životno osiguranje. I mi se osiguravamo većinom koji živimo u zapadnim zemljama, ne da nam se nešto desi, nesrećan slučaj, polomio si, ostao si invalid, umro si, to je okej. To životno osiguranje je jako potrebno i moramo ga imati, ne? Zašto da oni posle nas patu i uđu u dugove? Ali, dragi moji, koje je životno osiguranje najbolje danas? Uzdati se u Jahve Boga, Jehovu Boga, ili uzdati se u novac, kao što sam malo pre prikazao sliku, prikazat ću je ponovo. Gde se me uzdamo? Šta se me uzdamo? U novac, u bogatstvo ili u našeg spasitelja Hrista Isusa? Marijana, Dragica Knežević, dobrodošli, blagoslov Bože. Samir Mirima Demirov, dobrodošao, brate. Čestitao sam ti rođendan, blagosloven da budeš, nadam se da si pročitao. Bog da te blagoslovi posveti. Znači, pobedili su jer su se uzdali u Jehovu Bogu, kaže druga Dnevnikova 13. glava 8. stih. Ali danas se misli, ako imaš novac, imaš sve, imaš život, imaš radosti i sve. Dragi moji prijatelji,
Народи Божи. Kao što možemo gledati u slici, znači svaki dan, ama baš svaki dan, Сесил каже, имаш Бога, имаш све, имаш новац, немаш ништа. Тако е, сестро. Сузана Медина, добро дошла, благослов Божи. Исто тако и Изет Исма Асиреви. Македона каже, само Исус, халелуях. И тебе, драгице. Драги мои, не заборите да наш живот е сваки дан у шта? У опасности. Ми смо сваки дан у опасности, драги мои. Наш живот виси као на концу. Jer 1. Petrova 5. glava 8. stih kaže, otreznite se, bdijte, protivnik vaš, đavo, kao lav ričući traži koga da prožere. Slušate li ovo? Ne samo vernik i nevernike đavo želi da uništi, da usmrti, da ubije, da osakati, da ozledi, da ožalosti, da razočara. Braćo moji, prijatelji moji, da mi smo svaki dan na koncu sa našim životom. I da nije milost Božja nad nas, da nisu sveti anđeli Božji sa nama, da nije Boga, čovječanstvo bi odavno nestalo s ove planete, ostali bi najvjerojatno demoni samo. Kad bi mogao neprijatelj Satana, Lucifer nekadašnji, uništio bi celo čovječanstvo. Ali slava Bogu, što je Isus Hristos umro na krstu Golgote za nas i nema šanse da učini on što hoće. On se ograničio, više ne može da radi što hoće. Haleluja, Daniele, dobrodošao, brate moji. Prijatelji moji, ne zaboravite šta kaže Božja reč. Ne zaboravite šta kaže Božja reč. Otreznite se, bdijte, jer protivnik vaš đavo ko ručići lav traži i obilazi koga da proždere. Da, braćo moji, sestre, prijatelji. On želi da me proždere, on želi da nas proždere, on želi da nas svali u smrt, on želi da nas svali u nesreću. Kao što je tu učinio sa Sese u Korni, eto, polomljena su je 4 rebra, braćo moji sestre. Pala je, bilo je mraz, drva da skupi, pala je 4, to su užasni bolovi. Molite se za nju svi, molim vas, braćo moji. Ona je ta koja je učinila da romska Biblija, da Biblija na romski jezik izađe na svetlost dana, da je štampamo. Ona je ta prva koja je dala novac, koja je nudila samo od sebe, bez da je neko moli, i što je gurnula, što je postala lokomotiva da se štampa ta sveta reč Božja na romski jezik. Poslije su i drugi dali, haleluja, sve da vas Bog blagoslovi. Ko želi Bibliju na romski jezik, javite me se, pišite mi, uskoro ću je imati i mogu da vam pošaljem, da vam delim. Za cenu još ne znam, znači sa štamparjem treba da to vidimo. Hajri Kjanuk, dobrodošao, blagoslov Božji. Dragi moji, naš život je svaki dan opasnosti. To je velika istina, može da nam se desi, večera smo ovdje zajedno, čitamo Božju reč, slavimo Boga, a sutra da nas nema. Da, dragi moji, sutra može da nas nema. Možemo da nestanemo od jedan put. Zašto? Pa je vrlo jasno i glasno, dragi moji, mi smo okovani lancima virusa greha. Mi smo u lancima virusa greha, da li ste svesni? Znate li da je greh i zlo, a greh i zlo šta su? Odsutnost stvoritelja. Znači nemamo više Boga u nama, nemamo više našeg stvoritelja, nemamo našeg Gospoda koji na nebesima sa nama i u nama. Nema Gospoda u nama, nema pobjede, dragi moji, vidite li? Nema Gospoda u nama, nema pobjede. Koja pobjeda? Pa da se spasiš večne smrti, čovječe mili. Ko želi od nas da umre? Ko želi da kaže, Bože, sutra nemoj da me probudiš, dosta sam živo, dovoljno je, zadovoljan sam. Nema pobjede, dragi moji, ako nije Gospod u nama. Ako nismo se naslonili, ako nismo se uzdali Gospoda. Reč Božja nas oslobođa lanaca greha i zla, haleluja. Reč Božja nas oslobođa greha i lanaca zla, dragi moji. Kako? Pa ako, eto ovako, jednostavan recept, uzmeš je i počneš da je proučaš. Ivana Tandarić, Sačilović Raza, Dejan Arif, dobrodošli, blagoslov Božji. Dejan je moj komšija, Bog da te blagoslovi, Dejane. Nevene, blagoslov Božji, dobrodošao, brate. Ljudi, prijatelji moji, narode Božji, mi smo svi okovani u lancima smrti. Svaki jedan od nas je svaki moment kandidat za smrt.
Ja i ti, brate moj i sestro, prijatelj moj, čovječe koji večera slušaš ovo predavanje, svi smo kandidati za smrt. I onaj koji ima 10 milijardi evra, i onaj koji nema ni 1 euro, svi smo kandidati za smrt. Ali nažalost, okove greha koji su nas okovili, s kojima smo okovani, su nas toliko zaslepili da ne gledamo više od pola metra. Pred našim očima je temna magla, temna magla, ma da je bela magla, temna magla, crna magla, da ne gledamo više od pola metra. Aha, šta to znači pola metra? Živo mi 50 godina, 80, super, hajde, čao. Pa da li se slažeš sa tim, čovječe? Da živiš 30, 50, 80 godina, da uživaš, da imaš sve šta treba, da imaš i milijone i ne znam šta, i milijarde, ili pa da nisi bogat, ali eto, uživao si u životu i ti si zadovoljan sa tim i čao, nema više života, umreš i s Bogom siromaštvo. Da li se slažete sa tim? Makedonka kaže, Isus htjelo sam da isceli, ke se molam od srce za sestra Korni. Bog da te blagoslovi, Makedonka. Bog da ti isceli tebe od bubregot, amin. Dragi moji, ne zaboravajte da smo mi okovani lancima, ali kad proučamo reč Božju, onda je Bog sa nama i krv Hristova na nama i Duh Sveti silazi na nas i mi se oslobađamo. Oslobađamo se tih okova lanaca koji nas je satana zarabio. Oslobađamo se večne smrti, dragi moji. Ova smrt nije ništa, ova smrt je samo privremeno spavanje. Znate što je Isus rekao? Teško nama ako završimo u večnu smrt, a to je ognjeno jezero, dragi moji. To je užas i strahota, ne? Sjećate se Isus što je rekao? Ajde ovo sada zapamtimo i vidimo. Matej 5. glava 17. i 18. stih, šta kaže Isus? Ne mislite da sam došao da uništim zakon ili proroke. Nisam došao uništiti, nego ispuniti, izvršiti. Zaista kažem vam, dok ne prođe nebo i zemlja, neće nestati ni jedna jota, ni jedna crtica iz zakona, dok se sve ne ispuni. Slušate li što govori večeras naš spasitelj Ješua Isus Hristos, dragi moji? Hristos kaže, nemojte da mislite da sad, od kako sam prikojen na krstu, od sada, od kako sam izvojio pobedu na krstu Gogote, prolio svoju svetu krv za vas, sad veli ti možeš da živiš kako god hoćeš, da uživaš u svemu što hoćeš, da ideš kuda te oči vodi, kuda te noge nose, ja sam tu perem te od svakoga greha, ti si spašen. Braćo moja, zato je Hristos rekao, nemojte misliti da sam ja došao da vi uživate u preljubi. Preljuba je danas problem broj 1. Da uživate u kockanju, igrama na sreći. Baš danas sam gledao, kupio sam nešto u tabak, znate ono gdje se prodaje cigare, morao sam da kupim neke taksine marke. Da vam kažem radosno vest, znači, produžili su mi 10 godina moju kartu sežur, znači, moj boravak u Francuskoj, slava Bogu. Sutra će ići da podignem tu kartu, ličnu kartu francusku. I otišao sam da kupim, gledam ljude, i oni koji se zove muslimanima, i oni koji ne se zove muslimanima, i oni koji se zove hrišćani, kupuju, znate, one igre na sreću po 2, 3, 4, ono, instant lotarija ili ne znam šta je sad, neke brojke tamo, odmah plaćaju. Najviše gužva, red se čeka, svaki dan, nije jedan dan, svaki dan, po 3, 4 osoba, 5 osoba, čekaju red da im se to zaveri i da plate. Vidite li koji okovi lanci? Koji su to lanci, koji su to zarobljenici zato što ne poštuju Božju reč, zato što ne čitaju Božju reč, zato što ne misle na Božji zakon koji kaže ne kradi, ne vrši preljubi, ne ubij, ne budi sebičan, ne budi ljubomoran i tako dalje, dragi moji. Cijeli problem je, kažite šta god hoćete da kažete, mislite šta god hoćete da mislite, cijeli problem je oko zakona Božeg gdje se zaposti. Cilj Satan je da nas proždere kao lav ričući na taj način što ćemo mi kršiti zakone Bože, a kršenje zakona Božeg znači da u nama nema mjesta za Boga, znači mi smo bezbožni, znači mi smo bez Boga. I zato ljudi se uzdaju u kockajnu, u sportske sreće, u sreću, u ne znam šta, dragi moji, samo ne u Boga. Je li ovo istina, dragi moji? Biran kaže, Božja volja bila čovjek da živi za uvijek na zemlju. Ne da živi neko vrijeme i da umre, ali Bog ono što naumi to i pravi, to će da napravi kao kad uspostavi carstvo Bože dole na zemlju kao što na nebu.
tada će imati život kao što je bila Božja volja na početku, bez smrt i bez bolest. Bog da te blagoslova, birane, amin. Tačno. Dragi moji, prijatelji moji, narode Božji, kad nema Bogu nama, mi smo bezbožnici. Da li se slažete sa ovom? Molim vas, napišite na komentare. Kad nema Bogu nama, mi smo bezbožnici, odnosno onaj koji je bio pobožnik. Ali kad nema više Bogu sebe, on postaje bezbožnik. Zašto? Jer postajemo prestupnici Božje volje koja je izražena u njegovim svetim 10 zapovjestima, braća moja. Mi kršimo zakon Božji, svesno, nesvesno. Čovjek koji živi bez stvoritelja krši svakodnevno zakon Božji. Recite mi da nije tako. Pa šta je kršenje Božjeg zakona? Pa ne preljubištvi li se na sve načine i na svakom koraku? Ne krade li se svugdje, dragi moji? Pa čak i u prodavnicima, u velikim diskontima, kako da ih narekli, velikim magazinama, gledaš jednu cenu tamo, a kompjuter ti otkucava drugu cenu. I zato 1. Jovanova 2. glava 4. stih do 6. kaže ovako, Božja reč, 1. Jovanova 2 od 4 do 6. Čovjek koji govori poznajem ga, ali ne čini ono što on zapoveda Bog, lažac je i istine u njemu nema. Lažac je i istine u njemu nema. Dragi moji, večeras sam pred vama, govorimo o Bogu, svjedočimo Bogu, propovedam reč Božju, molili smo se zajedno, molit ćemo se ponovno na kraju. Ali ja, koji tvrdim da ga poznajem, a ne vršim njegovu volju, ne držim se zakona Božeg silom Duha Svetoga, da ne lažem, da ne kradem, da ne ubijam, da ne preljubojstvujem, da ne budem ljubomoran, da ovo i ono. Šta mi vredi sve, dragi moji? Onda istinu meni nema. Ja sam samo praporac koji zveči, zvono koje zvoči, a ništa od mene. Sebastian Sebo Vujić, blagoslov Bože, dobrodošao. Prijatelji moji, ovaj 21. vek, znači ja sam čovjek 20. veka, ima i vas večeras puno sa mnom ovdje od 20. veka koji smo rođeni i živjeli u 20. vek, moramo posvjedočiti, moramo reći istinu koja zvuči ovako. 20. vek je bio mnogo moralniji nego 21. Da li se slažete s ovim? Vidite kakvo bezakonje, kakav sodomizam i gomorizam, kakav sodomski sistem države su proglasili, znači legalno, legitimno, znači da sve bude u redu, da se venča muškarac sa muškarcem, žena sa ženom, pa da isti takvi posvajaju decu. Da ne govorimo po pedofiliji, hoće i to da ozakone kao to je neka potreba. Jo, užas, dragi moji. To je užas. Pogotovo deca su postala totalno neposlušni, nepokorni roditeljima, 5. Božja zapovijest. Ko danas je pokoran svojim roditeljima ili dedi, baki? Mi imamo unuke, ne. Ja vidim, evo, deca naši unuci koji imaju 4-5 godina, dižu ruku na nas, evo na mene udaraju. Nema svest da si ti roditelj, da si stari od njega 50-60 godina, diže ruku da ti udara iz meraka čistog mira. Šta se događa, dragi moji? Deca su toliko postala, znači, neposlušna roditeljima da rade sve šta god hoće. Ima takve dece da više vole novac, materializam nego svoju majku ili oca, ili dedu ili baku, nema veze šta. To su 10 zapovesti, dragi moji, kršene 10 zapovesti, ne laži, ne kradi, poštuj oca i majku, poštuj Boga na prvom mjestu. Čovječanstvo danas se ne uzda u Boga, ne naslanja se na Boga i zato će nastati veliki ratovi, velike krize kakve nikad nije bilo. Danilo 12. glava, otkrivene 19. glava kažu, postaće takvo vreme, takva kriza kakva nikad nije bilo od postajanja sveta. Uskoro ćemo biti svjedoci i doživjeti to na našoj koži. Ja mogu reći samo haleluja. To je jedini način da se probudi ljudi iz mrtvila, iz sana koji ih vodi, iz puta koji ih vodi u vječnu smrt. Mnogi će se tada probuditi, amin. Jer su sad, razuzdeli su se s ovim dobrim životom, načinom dobrog života, sve obezbeđeno, sve okej. Ja znam što je sirotina, bio sam veoma sirot.
Ja znam šta je glad. Ja znam šta je nemati ovo, hteti ovo, a nemati ništa od toga. Ova generacija ne zna, rođeni od 80. navamo sa skroz sasvim drugi ljudi nego mi što smo bili rođeni do, ajde da kažemo tamo 75. 80. ajde, kraj. Danas, pogotovo ova generacija sa šta su se rodili od 2015. 20. ovamo, to je još užas i zato verujem da Hristos će veoma doći brzo, dragi moji, jer smo postali Sodom i Gomor. Mislim da smo ih stigli 98%, 99%. Još samo 1 i 2% i mi smo isti kao Sodoma i Gomora. Dragi moji, ajde da se sjetimo pretpotopnog sveta. Moramo se često sećati pretpotopnog sveta kao i Sodome i Gomore. Moramo, jer smo zaboravili mnoge stvari. Šta smo zaboravili? Zaboravili smo da pretpotopni svet je znao da stvoritelj postoji, da postoji Bog Jehova. Kako to znali? Pa njima nije trebalo vjera, braćo moja. Nama treba vjera jer ne gledamo ništa opipljivo. Ali njima nije potrebna bila vjera jer oni su znali. Kako su znali? Pa najmanje 3 načina, dragi moji, da Bog postoji. Oni su znali, najmanje na 3 načina su imali dokaz da Bog postoji. Prvo, pa znali su to od svog oca Adama. Jel tako ili nije tako? Kad pita ko je koga rodio i gdje dođu, svi se vrte oko Adama. Adam je otac svih. A ko je tvoj otac? Adame kad ga pitaju, šta kaže on? Jahve Bog, jel tako? Drugi dokaz, pred sobom su imali Edemski vrt, dragi moji. Do potopa Edemski vrt je postajao, imamo dokaz u Bibliji, jel tako? I treća stvar, treći dokaz, nisu smjeli ući u vrt, zašto? Jer su gledali vatreni mač pred vrtom, dragi moji. Jel istina ovo ili nije? Znači imali su jasne dokaze da Bog postoji. 3 velike i ogromna dokaza. Ali nisu htjeli imati Boga u sebi, to je bio njihov problem. Nisu htjeli da se uzdaju Boga, nisu htjeli da slušaju Boga. Oni su imali 3 veličanstvenih dokaza da Bog postoji. Velike razlike između pretpotopnog sveta i sveta posle potopa. Pretpotopni svet znači znao da Bog postoji. Nisu imali vjeru jer im nije bila potrebna, jer su znali da Bog postoji. Najmanje ova 3 dokaza. Danas mi imamo veru i jedini dokaz, najveći dokaz je Božja reč, haleluja, i iskustva, ispunjenje molitava koje nam se dešavaju da Bog postoji i da nas Bog voli, haleluja, amin. Vilja Mitrov, pozdrav, Bog da te blagoslovi. Pozdrav do tvojata majka Jovana. Biran Mamutov kaže, čovječanstvo, brate, veli, u velika provalija ide. Tako je. Nažalost, čovječanstvo to ne vidi, ne vjeruje, više vjeruju političke lidere, a zaboravili su na Boga, to je istina. To je problem, brate moji. Niko se ne naslanja na Boga. Niko se ne uzda u Boga i zato imamo ovaj svet pun patnji i stradajna. I sada, dragi moji, pitanje. Ko je pobožan, ima Boga. Jel tako? Ko je pobožan, taj ima Boga. Ima ili nema? Čitamo Psalam 40. glava 8. stih. Hoću činiti volju tvoju, Bože moj. I zakon je tvoj meni gde? U srcu. Dragi moji, ako si pobožan, ti zakon Boži imaš u tvom srcu, u tvojim mislima, u tvojim nadajnama, u tvojim govoru, u tvom svakodnevnom životu. Ako znači imaš Boga, onda je zakon njegov tu. Dragi moji prijatelji, imaš li Boga? Imamo li Bogu nama? Hvala, brate Boga, rekla mi je moja majka, neka je zdrava i živa, možda se vidimo uskoro. Makedonka Andreva kaže, tije godini vo dvajca beja mnogo dobri i nema da doda pak žal. Da, to je više prošlo i nikad. To kao što je pisao Biran Mamut na novoj zemlji, amin, haleluja. Dragi moji, slušajte sada ovu reč, odupreti se Sotoninem zavođenjima. Nije lak zadatak, jel tako, dragi moji? Moramo priznati. On zahteva čvrsto stajanje božanske prirode od početka do kraja ili se u suprotnom ne možemo odupreti, dragi moji. Znači, mi moramo čvrsto da stajamo sa Božjim zahtevima izraženu u 10 svetih zapovesti. Hrist je u svojoj pobjedi svojom smrću na krstu Golgote jasno otvorio put za čovjeka.
i tako mu omogućio da može da drži zakon Boži kroz put, istinu i život i ne postoji drugi put. Haleluja, amin, amin. Dobro srđe, dobrodošao, blagoslov Boži. Prijatelji moji, slušate li Božju reč? Slušate li kako milo zvuči put, istini, život? Možemo živjeti zakonom Božim gdje se zapovesti kroz put, istini, život, a to je naš spasitelj Ješua Isus Hristos. Haleluja, amin. Koja je to radosna vest i velika vest, dragi moji. Ali trebamo se, trebamo se samo uzdati. Nasloniti se na Boga našega. Ajde da se sjetimo zašto su Ješua Navin i tadašnja generacija Izraelica pobedili Jerihon? Kratko i jasno, jer su imali Boga u sebi. Jer su imali Boga u sebi. Zašto je Ilija život išao večni život? Sjećate se, Ilija je život išao. Zato što je imao Bog u sebi. Zato što se uzdao, naslanao na Jahvu Boga. Sjetimo se Izraelca kad su izlazili, kad je došao, anđeo smrti da ubije prvorođeni. Kako su uspjeli Izraelci da im ne umru prvorođeni? Druga Dnevnikova 13:18, a Judini su sinovi pobedili jer su se oslonili, odnosno uzdali u Jahvu Boga svojih otaca. Kako je Samarijanka postala najbolji propovednik? Imali bolje propovednika od Samarijanke, dragi moji. Cijeli grad se obratio. Jer se uzdala, naslonila se na Jahvu, odnosno imala Boga u sebi. Haleluja. Svi Božji ljudi su imali Boga u sebi. Da li se slažete sa ovim? Da su svi ljudi koji su se nazivali Božji ljudi, imali su Boga u sebi. Nadali su se, oslanjali se na njega, dragi moji, silom Duha Svetoga, silom Božjom. A Judini sinovi su pobedili jer su se naslonili na Jahvu Boga svojih otaca. Dragi moji, večerašnja propoved je savjet i svjedočanstvo da trebamo da se naslonimo u Božju reč, da se uzdamo u Sveto pismo. I ona će nas osloboditi čega? Lanaca straha. Strah je, današnji život je strah, dragi moji. Reč Božja će nas osloboditi ako se uzdamo u nju, nepoverenja, slabosti, greha, poroki koji imamo, mržnje, tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Galja Čalamova, Safe Sali, Goran Stojanov, dobrodošli, blagoslov Božji. Prijatelji mu, narodi Božji, reč Božja, ako je proučavamo, ako jedemo, pijemo iz njih, će nas osloboditi svih ovih zlih stvari. Zato proučavajte svaki dan svetu reč Božju. Svaki dan jedite, pijte kao što jedete duhovnu hranu i pijete vodu ili druge napitke. Pijte žive vode, dragi moji. Šta vam smeta, šta vas koči da uzmete Bibliju i proučavate 20-30 minuta? Šta vas sprečava da uzmete život večni? Šta vas sprečava da se uzdate u reč Božju, dragi moji? Uzdajemo se u Božju reč. Od 2025. godina, zadnji mjesec decembar i ovaj početak 2026. godine, januar, meni su veoma teški udarame satana preko mojih najmilijih i najdragih, dragi moji. Oni koji su izašli iz mog tela, neću sad da govorim kako što, jer će slušati, neću da ih ponižem. Kakva razočarenja, kakva obeshrabrenja, dragi moji. Izigraju mi se, smeju mi se, lično one koji sam vas pitao da hodaju po Božim putem, koji sam celog života učio da idu putem života, ali su za strane, ali su počeli i oni i hodati putem smrti. Ne interesira ih Bog. Smeju se za moje snove, smeju se za to što ulažem sve što imam u Bože delo. Kaže, pa ti si lud, pa treba ti da misliš da imaš pare na strane, treba da imaš i dobro i za zlo. Ok, ja se slažem sa tim. Treba čovjek imati najmanje 5 ili 10.000 evra na stranu za bilo kakav slučaj. Ali, dragi moji, šta mogu kad više volim Boga nego sve drugo? Šta mogu kad mi je Bog na prvo mjesto? Haleluja! Šta mogu, kako mogu da ne ulažem za ono što Bog kaže da ulažem kad mi On to kaže i ja volim njega svim srcem i dušom? Haleluja!
To ne mogu da shvatu oni. I smeju mi se, izigravaju mi i ponižavaju mi. Da, kažem vam istinu, braćo moje, sestre. Kaže, pa šta tražiš od mene? Pa gdje je tvoj novac? Zašto nisi štedio? Zašto nisi mislio za ovaj dan kad ti treba? A zaboravili su sve dobro koji im je učinjeno. Ja vjerujem da većinom nas imamo takvih problema. Jer ova djeca su postala nepokorna, dragi moji. Užasno i strašno. Mi smo bili sasvim druga generacija i oni pre nas. Ali ova generacija rođena pre krajem 20. veka i početkom 21. veka ne uzdaju se u Boga. Nemaju povjerenju u Boga. Ne naslanjaju se na Boga. Nije im interesna reč Božja. Retki koji od njih. Razumijete li sada zašto su se u predpotopnom svetu spasili svega 8 duše od milijarde ljudi? Da, dragi moji, od milijarde ljudi samo 8 duše, ne možeš ih ni na prstima, vidite na prstima 8, vidite, prsti su bili više nego spašenih duša u predpotopni svet. Kako li će tek sada biti, kad bude sve vatrom uništeno? Ne zato što Bog voli, želi, uživa u tome da uništava, da spali nekoga. Njegova sila i moć je takva da greh gori pred njim i svi oni koji su žigosani grehom, gori greh u njima i oni gori zajedno sa grehom. Zato borimo se da budemo zapečačeni Duhom Božjim za spasenje, dragi moji. Sada pitanje za razmišljanje. Koliko vremena na dan daješ reči Božji da se ispuniš rečju Božjom, odnosno da se ispuniš Bogom? Koliko vremena na dan? Ilija, gdje si, brate, blagoslov? Ne daj se junače, amin. Amin. Bog mi daje hrabrost, brate moj. Bog mi daje hrabrost, slava mu i čas, aleluja. Gospod, pastir moj, 23, nek bude sa svakom verniku, amin, Samir, amir. Braćo moji, nemojte se razočarati od svojih bližnjih ako postupaju sa vama okrutno i nemaju interesa za vas, jer naš interes je Isus Hristos. Piro Trajkovski, dobro dojde, brate. Sestre kaže, sve nam je jasno, brate, svako od nas ima isti problem. Tako je, sestro. Prijatelji moji, pitam vas večeras koliko vremena na dan dajemo reći Bože da se ispunimo Bogom, da se ispunimo Božim prisustvom. Ne morate napišati, to je samo za razmišljanje pitanje, znači. Da se osvestimo koliko vremena provedujemo sa Bogom. Bog mi je dao odgovore na mnoga pitanja. Jedan od tih pitanja je zašto mnogi naši mili dragi neće biti spašeni? Možda tvoja žena, možda tvoj muž, možda tvoj otac, možda tvoja majka, možda tvoj sin, tvoja čerka, unuk, zet, snaha, ne znam ko. Neko koga mnogo voliš, ali neće biti spašen. Premda možda nije bio neki zao čovjek, nije činio neka loša dela, ali neće biti spašen, izgoreće u vatru. Zato što su oni odvojili se od Boga. Jednostavno, dragi Bog. U carstvom Božjem. S Bogom će biti, u carstvu Božje će biti oni koji su sada sa Bogom spojeni sa Bogom. Oni koji su jedno sa Bogom. Oni koji imaju reč Božju u duši i srci. Oni koji žive za Boga. Oni koji ne žive za Boga neće naslediti carstvo Božjega. Pa neka bude koji god bio mili naš drag, neće biti spašen, dragi moji. Govorim vam istinu. I sada mi je jasno, pitao sam se uvijek, unazad 40 godina, jer sam gledao jedan san, da jedan moj mili dragi neće biti spašen, ono su dvojica. Pitao sam Gospode, kako, pa zašto? I dobio sam odgovor ovih dana, lako po lako, tokom iskustva ovih 40 godina hodajna sa Bogom, da oni tako rešavaju i da Bog tačno zna ko treba biti spašen, a ko ne treba biti spašen, dragi moji. I da to trebamo staviti ovdje u srcu i duši, da kažemo, amin Bože, ti znaš ko treba biti spašen, a ko ne. Jer ti, koji su mi mili dragi, ja želim da budu sa mnom i Bog dozvoli zbog mene da budu gore ili ovdje na zemlji sa nama, u večnoj zemlji, u večnom životu, a oni
i dalje imaju taj duh u sebi nevaljalstva, neposlušnosti, nenaslonjena na Boga, to više neće biti raj, ponoć će biti pako. Da li se razumemo, dragi moji, zašto mnogi naši mili dragi neće biti spašeni? Nema za njih mjesta tamo, jer nemaju Boga u sebi, jer se ne naslanjuju na Boga. Ismilović kaže Mariji, blagoslov Boži, dobro došli. Dragi moji, prijatelji moji, narode Boži, malo pre sam pitao koliko vremena dajemo na dan za proučavanje Božje reči, da se ispunimo Bogu. Sada vas pitam, koliko vreme dajemo na dan novcu, da se ispunimo, da imamo novce? Ako budemo računali to vreme, mi ćemo se posramiti pred Bogom i trebamo plakati. Koliko vremena na dan novcu, da skupimo novac, da zaradimo novac? Marijan kaže, sve dok su živi ima nade. Bog zna kako dopreti do srca. Tek u smrti gotovo dok su živi. Tako je, brate moji, slažem se s tim. A to znači ne smijemo prestati da se borimo u molitvi za njih. Amin. I borit ćemo se. Amin. Zapamtite se sada ovu sliku i ove reči, dragi moji. Kad se ne uzdamo Boga, slabi smo i postajemo žrtve neprijatelja. On će nas pojesti, on će nas u večnu propast. Ali kad se uzdamo u Boga, znači kad imamo povjerenje u Boga, kad se naslonimo Boga i primimo ga u sebi, a kako ga primamo u sebi, putem proučavanja Božje reči, molitvi i tako dalje, mi pobeđujemo neprijatelja. Mi pobedimo ga. Onda smo jači. Pa neka bude Satan i 100 metara visok, neka bude težak i 200 tona, neka ima moć veću od nas 1.000.000 puta, ali ako imamo Bogu nama, mi ćemo ga pobediti. Mi ga pobeđujemo, imamo krvlju Hrista Isusa. Krv Isusa Hrista nam daje pobedu. Mudri izreki 3.6. Šta god radiš, misli na njega i on će te voditi pravim putima. Shvaćate li ovo, dragi moji? Šta god budemo radili, imajmo njega u mislima, imajmo njega pred nama i on će nas voditi pravim putima. Nikad nećemo pogrešiti, nikad nećemo promašiti, jer je on sa nama. Haleluja, dragi moji. Dragi moji, kao što sam postavio onu reklamnu sliku, sada imamo jednu drugu verziju sliku. Mudri izreki 3. glava 15. kaže, veruj Bogu svim svojim srcem i ne oslanaj se na vlastiti razum. To je pobjeda, dragi moji. Ne da se naslonimo na naše znanje, umeće, inteligenciju, silu, moć, nego na Boga, dragi moji, da se oslanimo, da se uzdamo, kao što su to činili Izraelci u vreme Ješua, Isusa, Navina. Uzdali su se u Jehvu Boga i pobedili su. Pobedili su jer su se uzdali u njega, haleluja. Mi ćemo tako zgaziti zmiju kao što je gazio nas Spasitelj. Ako se ne oslanimo na nas, nego oslanimo se na Boga, da se pouzdamo u njega. Mi smo pobednici jer se uzdamo u njega, haleluja. Rimljanima 15.13, šta nam kaže Bog večeras? Rimljanima poslanica 15. glava 13. stih, čitam. Neka vam Bog od koja dolazi sva nada, pazite, sva nada, sve uzdanje u njega, dolazi od koga? Od njega. Neka vam ispuni srca radošću i mirom, jer mu verujete, braćo moja. Vidite li koji je jednostavno recept? Jer mu verujete, jer imate povjerenje u njega, jer se uzdate u njega, tako reći. Tako će vaša nada stalno rasti. S čijom snagom? Snagom Svetoga Duha, dragi moji prijatelji. Snagom Svetoga Duha. Vidite li koliko nam je potreban Božji Duh? Koliko je potrebno da sarađujemo sa Duhom Svetim? Koliko je potrebno da se molimo da budemo ispunjeni Duhom Svetim, dragi moji? Ovo je zaboravljena istina koja hrišćanski svijet slabo propoveda, da mi trebamo svaki dan da rastemo silom Duha Svetoga, da svaki dan se ispunjavamo Duhom Svetoga, jer sila Duha Svetoga nama je pobjeda, moć koju možemo pobediti i kocku i igre na sreću, lotariju i cigari i alkohol i drogu i preljubu i sve. Sve mogu Isusu Hristu koji mi snagu daje, koji mi moć daje, koji mi daje silu, jel tako, dragi moji? Sve mogu, samo ako hoću. Samo ako hoćemo. Psalam 91 od 1 do 16, ja sam skratio. Čitamo, ti što živiš u skloništu Svevišnjeg. Jel živiš u skloništu Svevišnjeg? Živiš ako proučavaš njegovu svetu reč. Što boraviš u sjenu svemoćnega, reci Bogu, sigurnosti moja. Vidite li, dragi moji, treba da kažemo uvek svaki dan, Bože, ti si moja sigurnost, Bože, ti si moja odbrana, Bože, ja se u tebe uzdam.
Svaki dan, dragi moji, da se uzdamo u našeg spasitelja, haleluja, u Isusa Hrista. I Jevrejima 11. glava od 1 do 4, pogrešio sam ovdje 40 sam stavio, ne znam kako sam pogrešio, prostite mi. Jevrejima, znači 11. glava od 1 do 4, skratio sam, vera je sigurnost u ono čemu se nadamo i dokaz za ono što ne vidimo. Poverenje ili vera, znači dokaz u ono čemu se nadamo i čemu ne vidimo, dragi moji. Tu veru i tu silu, moć vere i nadajna i oslanjana i uzdajna u Isusa Hrista nam može dati samo Božja reč. Zato, dragi moji, proučajte što više Božju reč. Dajte što više od sebi vremena da proučate Božju reč. Pa ko vam brani, braćo moja? Uskoro će Biblija biti zabranjena. Tražit ćete, ali nećete moći naći. Hoćete da je čitate, nećete moći, ako vas vide, zatvorit će vas, uhapsit će vas, kaznit će vas. Uskoro će Biblija biti zabranjena. Poslušajte ovo što vam kažem. Ovo je istina, dragi moji, tada ćete plakati, ali nećete moći da je nađete. Čitajte sada dok možete da vam uđe u srce i u mozak. Makedonga kaže da ga site go gleda Golijata i se plaša, David gledaše nagore na Boga i go povedi Golijata. Amin, tak je, sestro. Bog da te blagoslovi, haleluja, amin. Dragi moji prijatelji moji, ajde da čitamo sada još jedan put ovaj veoma poznati stih. I oni ga pobediši kako? Krvlju jagnetvom i rečju svega svedočanstva, Otkrivenje 12. glava od 11 do 13. Ja sam to skratio tako sa kratkim rečima. A oni ga pobediše krvlju jagnetvom i rečju svoga svedočanstva. Kako ga možeš pobediti krvlju jagnetvom? Pa jednostavno što prizivljaš krv jagnetvo na sebi. Gospode, poškropi nas, pokri nas, odeni nas u Hristovu krv i ti si pobjednik. Vidite kako je to jednostavno, ali mi smo to tako iskomplicirali, toliko nemamo poručenja njega da je sve za nas nemoguće. To ne mogu, to ne može, to ne ide, ne može. Sve mogu Isus Hrist koji mi može da je. Oslonite se na Boga. Vi ste pobjednici ako se oslanjate na Boga, dragi moji. Da li se oslanjamo na Njega? Da li suzdamo 100%? Šta kaže Božja reč dalje? Otkrivenje 7. glava, 14. stih. Otkrivenje 7. glava, 14. stih. A ovo su oni što dolazi iz velike nevolje. Oni su prali svoje haljine i obelili ih u krvi jagnetovoj. Ovo su oni što dolazi iz velike nevolje, to smo ti i ja, braćo moji, sestre moje. 21. vek je vek nevolje, a uskoro će biti takve nevolje užasne. I oni su prali svoje haljine i obelili ih u krvi jagnetovoj. Svaki dan da peremo naše haljine, naš karakter, naše srce, naše misle, pomisle, naše oči, naš jezik u krvi Hrista, moji dragi prijatelji, i mi smo pobednici. I mi smo pobednici. Budemo pobednici, dragi moji, naših slasti. Budemo pobednici naših strasti koji su od virusa greha, koje dolaze od virusa greha. Jer on nam daje silu i moć da ih pobedimo. Sve mogu Isusu Hristu koji mi moć daje, dragi moji. Sve mogu. Uzdajemo se i mi smo pobednici. Filipjanima 4. glava 13. stih, znači sve mogu Isusu Hristu koji mi silu ili moć daje. Zapamtite si ovaj stih, dragi moji, Filipjanima 4.13. Sve možeš jer ti on daje silu i moć. Uskoro dolazi Isus, dragi moji. Uskoro, kad se Isus pojavi na nebu, neće nas spasiti nikakvo bogatstvo, nikakav novac, nikakve pare, nikakvi dijamanti. Samo oni koji sada imaju Boga u sebe, prečekat će radost Isusa Hrista. Oni koji ga budu tada tražili kad ga vidi na oblacima, će biti kasno završeno vreme milosti. Imaš li Boga u sebi sada? Imaš li pouzdanje? Oslanjaš li se na Boga sada, dragi moji? Prijatelji moji, moramo imati poverenje u Hrista kao mala deca. Matej 18. glava 3. stih, zaista kažem vam, ako se ne obratite i ne budite kao deca, nećete ući u Kraljevstvo nebesko. Vi znate kakvo poverenje imaju mala deca u roditelje ili u nekog u koga su stekli poverenje. Takvo poverenje mi moramo imati u našeg spasitelja, dragi moji. Imajmo poverenja, uzdajne u njega i ostvarit će se. Jevrejima 11. glava 3. stih. U veri pomreši svi ovi. Svi proroci, svi verni Božji ljudi, sve sluge Bože su umrli u veri, odnosno u pouzdajne, u naslanjanju
na Božju reč, da će ih Bog voskrsniti, da će imati večni život na obnovljenoj zemlji. O Gospode, silni veličanstveni, slava ti, čast i veličanstvo, šta nam ti daješ vjeru, šta ćeš nam dati još veću vjeru poverenu tebe. Blagoslovi nas da budemo u tvom carstvu nebeskom. Blagoslovi nas sada tvoje carstvo da bude u nama. Blagoslovi nas da te služimo srcem i dušom Bože. Blagoslovi nas da te volimo srcem i dušom. Blagoslovi nas Duhom Svetim nas ispuni. Zapečači nas Duhom tvojim za večan život, za spasenje Bože. Ubij u nama virus greha i žig zveri, izbriši iz nas, Gospode. Izbriši iz nas ono što je satansko i samo ti, Bože, živi s nama u Isusu Hristu. Krvlju Hristu nas poškropi svaki dan do tvog dolaska, Bože, da ti budemo sveti, čisti, predani srcem i dušom. Blagoslovi nas, Bože, da umru nama naše i ti da pobediš u nama. Milost za sestru od raka koja je bolesna, milost za Cecil, milost za Silviju, milost, Gospode, za sve koji patu i stradaju od nečega. Milost za mene, Bože, vidiš kako me Satana napada, kako mi se ismevaju, čak i mojim najmilji i najbliži, Gospode. Ali to si ti prorekao, da će svi oni koji te vole biti tako poniženi. Neka, Gospode, ali ti blagoslovi da se spasu. Spasi ih samih njih i oslobodi ih satanskih okova i sinđeri i blagoslovi da progledaju, Bože, da ti se predaju 100% i oni. Mi te slavimo ovo veče, Gospode, i falimo te u Isusu Hristu. Večna ti slava, haleluja, amin, amin, Oče naš, amin. Slava ti, Isuse Hriste, što su na krstu Golgote. Slava ti, Bože, što nas blagosloviš svaki dan tvojim Duhom Svetim da živi u nama, haleluja, amin, amin. Osana tebi, Oče, amin. Haleluja. Narode Boži, nadam se da smo se večeras ohrabrili, ojačali duhovno, da smo se opomenuli, da smo se posjetili koliko treba da budemo blizu Bogu, da Bog bude sa nama, da damo mjesta Bogu i dajemo mjesta Bogu i mi smo spašeni. Bog sa nama i ovo večer, dragi moji, Bog da nas blagoslovi. Maranata, Gospod dolazi. Haleluja. Amin.